Bronze. Onaj čemuš. Prvo, na prvo. Ha? Znam, nego je sad rekao Bora pozve za Doriću i Kemišu, pa sam zato sve. Moja baba se zove Jovanka. Jedna je mamina Jovanka, a tatina Ljubica. Ljubica Ljubisavljević. Ova je Jovanka, ja sam Jovanka. Ljubica i Jovanka. A Nikolina devojka Jovana. Znači? Kako sam za nju ubio da ti znaš. Da. Da, prvi put to moja devojčica ozbiljna do ovoj kući. Ludilo. Bežani. Pa onda prati, pa ide, išao baj sam na Bežani. Išao preko Pupinovom, skroz preko zemlje, ne znaš, odvalio se. Znaš kako se zaljubio, haos. A starija. On je vidio drugo, ona je 99. Bel. Znaš šta bi se pričalo u paku? Normalan, onako obično devojčice. Ima ono ovako neke su stanje, ali... Ovako da dovede, fina je. Ja sam na tatu živac i luda, a Nikola je na mamu dobar i smiren, ali do neke granice. Nakon njega se ne zna kad će da pukne. A ja sam odmah, haos. A ja sam mirna, da misli kako mi čala. Pa kao, dva minuta ne bi ovdje izdržao. Nego sam samo žensko. Ono sam muško. Dija? Da? Ne mogu dve, mogu jednu. Imam još pet, možda. Matura je stanja. Divi, divi. Šta je dobro, Brenda? Thank you.
ja mi mogu. Ići, ne mogu. Što god ima na stavu... Uzimam stavno isto, tako i kad negdje jedem isto u radu. To je ono što znam, ne bi se slučajno ne zaznam. Naročim kada ne mogu. Mažem vam sad samo noge. Viš kako me već grebem, a naš kad sam juče, sinoć ono, 8:30 uveče, pipni. Viš već ima, ja to ne mogu da ti objasnim šta je to. Ja moram dva puta dnevno, ja ti kažem, ne znam više kad se kupam ni šta radim.